Ćao, ja sam Jovana Sekulić, nalazimo se u Cezarus teretani na Novom Beogradu. Danas ćemo raditi trening za grudi i biceps. Za grudi ćemo odraditi tri vežbe. Radit ćemo na mašini razvlačenje. Kod te vežbe je bitno da, kada radite, laktovi budu na gore i da se koncentrišete da rukama ništa ne gurate, već samo grudima i da prebacite palac preko šipke da bi ruka ostala opuštena, a da bi ovaj deo grudi radio. Izdah kada je kontrakcija, udah kada razvlačimo mišiće. Ono što je bitno, da, kada razvučete nazad ruke, laktovi idu na gore. Nemojte slučajno da padaju na nazad, jer onda neće raditi grudi. Znači, gore su laktovi, malo su čak i savijeni, a kada idem napred, ću pravim široki luk. Idem grudima, šake su opuštene. Sve je opušteno, samo grudi. Ovde stegnem, zadržim pola sekunde, znači stegnem dodatno. I onda razvučem ceo mišić do kraja, pa opet. Posle toga bismo mogli da odradimo na ravnoj klupi potisak bućkama. Kod ravnog potiska, ono što je bitno je da uvek, da li je šipka, da li su bućice, bude iznad donjeg dela grudi i da ide pravo na gore. Većina vežbača rade bench ili potisak bućkama odavde i guraju ka ramenu i radi prednji deo ramena. Znači, ono što je mnogo bitno, to je i kod kosu benča i kod ravnog benča, da ide pravo na gore. Znači, da je jedna prava linija, kada je ravan benč, onda je iznad donjeg dela grudi, kada je kosi benč, onda je iznad ključne kosti. Znači, radit ćemo i ravan potisak, posle toga ćemo raditi još jedno koso razvlačenje, a za biceps ćemo odraditi dve super serije. Znači, ovo za grudi su bile stanice, sad ćemo super serije, to je znači dve vežbe u jednoj seriji. Sada ćemo raditi ravan potisak bućkama. Ono što je bitno, kada legnem, ruke su na strani, tegići su u liniji sa donjim delom grudi. Odatle idem pravo na gore, spojim, stegnem grudi. Znači, nema pauze ni jednu trenutku. I dole, razvučem laktovi, idu na dole. Ono što je bitno kod podlakica, znači da ne idu na unutra, to mnogo olakšava nego pravo. Udah. Sada radimo kosi potisak bućkama. Kod kosog potiska isto kao i kod ravnog, bitno da, znači kada ruke idu na dole, podlaktice ostaju po 90 stepeni, da se taj ugao ne smanjuje i gore idemo izah, stežemo. Ono što je specifično kod kosog potiska ili razvlačenja je da tegići budu u ravni sa ključnom kosti. Ovako. I kada podižete ruke iz ovog položaja, kao da je polukrug, znači nemojte direktno da ih spajate, već široki luk i onda gore spojite, da bi mišić lepo radio. Ruke su opuštene, samo grudima gurajte i stegnite na kraju dodatno.
u svakom ponavljanju dajte svoj maksimum. Nemojte da se štedite. Sljedeće što radimo je biceps, super serija koja se stoji iz dve vežbe. Biceps pregib bučkama i biceps pregib knapom na cross cup. Ajde četvorke, na primjer. Biceps pregib bučkama sa rotacijom. To izgleda ovako. Podižem podlaktice i već ovdje na 90 stepeni se rotira, ide do kraja, stegnemo mišić i dole spuštamo i opet na 90 stepeni rotiramo. Trudite se da sve to bude saliveno, da ne bude hop, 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 već povezano, lepo. Čudatle, stegnem i dole. Lako isto, napred, nijednog trenutka ne ide, pa nazad. Ako vam je teško da laktovi ostaju čak i napred, možete da sednete na skot klupu i da naslonite laktove da bi vam klupa pridržavala dok ne naučite pokret. Ovo ide dole. Odavde, znači laktovi su malo napred, povlačim gore, stegnem i dole. Samo bicepsom vučem. Ono što je bitno kod bicep pregiba na skot klupi je da se lepo namestite, da uglavite, namestite dobar ugao. Uhvatit ćemo široko i odatle idemo skroz do dole. Bitno je da se radi ceo pokret. Kad se ne radi ceo pokret, mišić se skraćuje i nije dobro. Do gore, stegnem. Opet nema trenutka odmora, znači nije samo da podignem, nego stegnem i lagano dole razvučem, popet. Do kraja. Znači i do dole i do gore. To bi bilo sve za bicep, znači iz svakog ugla. I ono što je najvažnije je da se fokusirate na mišić koji radite. Znači sve ostalo je opušteno, samo radi mišić koji je zadat na treningu.